njima i ovima i ovima, ali Kristina je zaista žena simpatična koja bi se meni verovatno u spoljnom svetu dopala. Dobro, Miki, ja reci mi, ali bi volela da dobiješ tu zajedničku šolju sa Kijom ili tu neku majicu koju ću da nosim? Naravno da ne, šta će mi zajednička šolja sa Kijom? Trebaju nam šolje, pustiš, trebaju nam šolje. Šta, vidi, ako dobiješ samo trenutak, šta ću dati za uzvrat? Možeš mi pokazati grudu. Obraćaj ti već. Pogledaj snima kad izađeš. Kaže da pogledam snima kad izađeš. Ne, ja često, sad ću vam otkriti tajnu, sve da otkrijem, to Krunička i ona, znaju. Ja sedim na fotelji kad one buču haljinu, ja onda čelo večer čekam da one prekrste noge, da pogodim koje gaćice imaju boje. Kristina danas je imala trula višnje, boje, to sam vrideo ovam, kad su bile Krunička ima šarene, spavale u rekabu, vidjel sam, kako je spavala pa i ovdje ovako. Tako da, ja uvijek sedim tu i čekam gaće da one da prekrste noge, da vidim njihove gaćice. Ne trčim u toalet, trčim zbog stomačnih problema.